hoću se ispratiti. Ispre, sve je bilo spradnješava, pošalica. Jedino ovaj, ono što sam rekla, kad sam se svađala kao fora, zna se na koga sam mislila, to je bio Slobodan. Ponovila ovaj, se ono što si već rekla. Da. Naravno, ja stojim za toga, to je jedina stvar koja se nisam šalila. Ovaj, ali iskreno, trebala sam minut i nešto, minut da govorim o tome, da se isveđam sa tobom, ali ne, nije to to kad ti nisi kad tu, nema. Kad nema te povratne reakcije i ovaj, pokazivanje srednjeg prsta i odjebi i tako to. Ajde mrš. Ajde mrš, tako da kažeš, nisam naš? Mogla, da, nisam mogla da se isveđam duže, ali ti znaš šta ja mislim o tebi, sve najgore da te i tako da, hvala. Dobro.